Profesorka Srbijanka Turajlić, ovog jutra naša gošća, dok prelistavamo štampu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Ja sam uglavnom birala naslove iz Nedeljnika, iz Vremena, Nina i Nedeljnika, ali malo ćemo pogledati šta piše dnevna štampa na različite teme. Uglavnom, u stvari, o Kosovu. Ali počela bih jednim tekstom iz Nedeljnika na strani 20, Pamet plovi za Šangaj. Tekst o padu Beogradskog univerziteta na šangajskoj listi. I sad Lidu kaže, iako je Beogradski univerzitet zabeležio pad od 18 mjesta u odnosu na prošlu godinu, i dalje je najbolje plasiran među univerzitetima u regionu, pa bi se za ovogodišnji rezultat na šangajskoj listi pre moglo reći da smo dobili dobru ocenu s obzirom na to koliko smo učinili za razvoj nauke. Jel vas čudi pad s obzirom na to koliko činimo za razvoj nauke? Prvo, ja moram da vam priznam da ta cela priča o padu je krajnje zanimljiva. Dakle, Beogradski univerzitet je na prošlogodišnjoj šangajskoj listi bio između 200. i 300. mesta, a sad između 300. i 400. Mi ne znamo gde je on. Dakle, on je mogao da padne za jedno mesto, a mogao je da padne i za 200 mesta, i mi to naravno ne znamo. I ta cela priča, prosto mislim da se diglo malo više galame, nego što je, možda i nije malo više galame, jer to što se Beogradski univerzitet nalazi tu gde se nalazi je pravo čudo. U odnosu na ono šta država, koliko država uopšte zanima nauka, visoko obrazovanje, ozbiljno ulaganje, prosto tim ljudima treba čestitati da uspevaju da plivaju uprko svemu. A je li nije to malo za čuđenje? Zato što se stalno u javnosti govori, posebno državni zvaničnici, da privredu moramo da učinimo što konkurentnijom, da je što više osnažimo, a opšte je poznato da je za razvoj privrede jedne države i njenu konkurentnost najbitnije znanje i inovacije. Da, kad bi mi stvarno htjeli da razvijemo privredu, ali pošto mi hoćemo da plaćamo strane investitore i da im damo neverovatne subvencije, šta će nama domaće znanje i domaća, šta mi radimo sa proizvodnjom domaćeg znanja. Dakle, sve te besmislene subvencije koje oni dele strancima, da su uložili u obrazovanje, mi bi imali sobstvene investitore koji bi onda razvijali ovu zemlju. Tako da, tu je neki nesporazum i tu neko ima jako, jako veliki interes u tim subvencijama, jer to nema nikakva drugog logičkog opravdanja. Pa jel očekujete da se makar u narednim godinama, decenijama malo promeni taj odnos prema nauci s obzirom na to da smo skloni tome da se hvalimo kako deca osvajaju odlične, odnosno postižu odlične rezultate na takmičenjima u matematici, u programiranju, u različitim oblastima, kako imamo ljude koji su inovatori, mlade ljude. Evo, danas će nam u gostima biti mladi ljudi koji su napravili neki odlično kućište zapravo za personalni računar. Hvalimo se, a ništa ne dajemo. Pa naravno da ne dajemo. Dakle, ne očekujem naravno da se išta promeni, jer prosto od toga nema. U ovoj zemlji se menja samo ono od čega neko ko odlučuje o promenama ima direktne koristi. Jedan deo tih mladih će naravno otići i odlazi. Ako stvarno ova ideja o vraćanju vojnog roka se nekako materializuje, to će samo povećati odliv mladog sveta i možda se to zato i radi, onda ćemo imati puno prostora za strance. A onaj deo koji ostaje ovde, nažalost, se pomirio sa sudbinom i ćuti. Dakle, nema, svaka vlast ima potrebu da nekoga malo ugnjetava, malo ponižava, prosto time da bi se znalo da je ona vlast. I to može da se radi sve dotle dok oni koji su pogođeni na to pristaju. Mi, nažalost, ono što postoji od nauke u ovoj zemlji, pristaje na taj odnos države prema sebi i nema razloga da ga država menja. O pristajanju i nepristajanju govorio je malo i reditelj Goran Marković u intervju koji je dao Olji Bećković za NIN. Naslov koji je izdvojen je Vreme je za pobunu. Kaže, inače govori o referendumu, na primjer o Kosovu, koji se pominje. Kaže, siguran sam da Aleksandar Vučić neće dobiti podršku naroda za, kako je rekao, abortus rešenje. Ja prvi ću glasati protiv njega. Sam referendum ne znači ništa, ali izjašnjavanjem protiv Vučića konsenzusu znači mnogo, a to će se desiti. Ako nismo do sada, srećemo se na tom protiv i ja i njegovi sledbenici i nacionalisti. Šta mislite, a evo sad i u dnevnoj štampi, evo na trećoj strani dnevnog lista danas, predsjednik Srbije kaže, morat ćemo na referendum. Pa znate kako, prvo, cijela ta ideja referenduma, predsjednik Srbije i pre toga premijer Srbije 4 godine vodi neke razgovore. Mi nemamo pojma o čemu.
on nešto sa tim svetom dogovara, pregovara, da ne kaže mulja, ne ulazi mu to. I mi smo potpuno neinformisana gomila ljudi. I onda on dođe i smisliće neko pitanje i bez ikakve informacije će tražiti da se mi oko nečega opredeljujemo da bi imao pokriće za kakvu god odluku donese. Prvo, ja ne verujem u... I to je jedini problem, inače se slažem sa Goranom Markovićem, svi će biti protiv. Onog momenta kad Vučić pita, postavlja pitanje, jako broj ljudi je protiv šta god on pitao, ali pri tome ja naravno ne verujem uopšte u regularnost bilo koje vrste glasanja u ovoj zemlji. Dakle, referendum će služiti samo tome da se namakne većina za ono što on bude želeo da uradi, ali da pri tome ima pokriće da to nije on uradio. Ja pravo da vam kažem, posle jako neprijatnog iskustva sa referendumom Ustavu, koji je sprovodila ipak daleko pristojnija grupa ljudi, a takođe smo ostali sa vrlo sumnjivim rezultatima, ne verujem više u referendume koje raspisuje vlast. Inače, što se tiče Gorana Markovića i vremena o pobuni, ja naravno mislim da je on u pravu i ja sam u stvari, evo, juče sam provela vreme sa mlađim kolegama sa univerziteta, nekadašnjim saradnicima, i nisu uzmali da mi objasne. Dakle, vi imate ovu fascinantnu odluku o priznavanju svih diploma izdatih bilo gde od bilo koga. Ja sam ih pitala, dobro, da li je moguće, vi nemate potrebu da branite svoje sopstvene diplome pošteno stečene, i nekako sam ostala bez odgovora. Dakle, da, vreme je stvarno za pobunu u kojoj sve je moguće ako vlast hoće da to bude, pa ako treba 1700, 5700 diploma, pošto oni onako ništa ne znače u ovoj zemlji, priznaćemo, važno je da namirimo neke sitne interese, polovina naših partijskih prijatelja ostala bi bez diploma ako mi to ne bi priznali prema tome šta radimo. I to je okej što se oni tako ponašaju, neverovatno nema pobude na to. Neverovatno je da nema univerziteta, nema rektora koji će ti izađe i kaže čekajte ljudi, ne može. Ne možete izjednačiti one koji su na šangajskoj listi i koji ulažu trud da budu na šangajskoj listi sa diplomima stečenim širom Srbije, ne zna se od koga, ne zna se kako. Ali, nažalost, to očigledno nikom ne smeta, a plašim se da smo Goran i ja već u godinama kad ćemo teško mi dizati tu pobunu. Dobro, evo, Goca Suša govorila je za nedeljnik Vreme, takođe intervju, naslov na 16. strani, homogenizacija i diferencijacija na naprednjački način. Ona kaže, Aleksandar Vučić vodi vladu, skupštinu i sve ostalo, ništa što kaže premijerka Ana Brnabić ili neko drugi ne vredi dok to Vučić ne aminuje. Zato oni moraju pisati pismo podrške i na svaki drugi način mu iskazivati poslušnost u svemu. Mislim da bi oni bespogovorno podržali Vučića šta god da odluči, čak i da sutra kaže, iako to nikad nije rekao, priznajem nezavisno Kosovo. E sad ja moram da vam priznam... Da se nadovežemo, dakle, na onu priču o referendumu. Ja tu imam potpuno drugi problem. I sa ovim što rekla gospođa Suša i sa onim što se ovih dana čuje o poštovanju, nepoštovanju Ustava, pošto se stalno okreće pitanje, evo Savez za Srbiju tu prednjači, da po pitanju Kosova Vučić krši Ustav. I mene fascinira da je to fokus na to. Dakle, Vučić krši Ustav ujutro kad ustane i kad izgovori prvu rečenicu o bilo čemu što nije u domenu njegovog rada dok uveče ne legne. I kad mi povećava penzije, i kad otvara fabrike, i kad vodi pregovore. To je samo jedan od kršenja Ustava. Dakle, nema ni jedne jedine stvari koje Aleksandar Vučić radi koja nije protivna Ustavu Republike Srbije. Kako to mislite? Pa zato što po Ustavu Republike Srbije predsednik ne vodi politiku, nego je vodi vlada. Nema skandaloznije izjave od premijerke koja saopštava da vlada nema stav o Kosovu. I ona potpuno mrtva hladna primi platu tog meseca. Dakle, ona saopštava ovoj državi da ne radi svoj posao za koji prima platu i misle da je to potpuno u redu. I zove nas da mi podržimo predsednika koji krši Ustav, na koji su se oboje zakljeli da će raditi svoj posao. I to je suština problema. Dakle, nije pitanje ni Kosova, ni podrške. Pitanje je da bi svi u ovoj zemlji morali dnevno da stoje ispred predsedništva i da saopštavaju da predsednik države zajedno sa vladom krši Ustav zemlje kojom rukovodi.
ne samo po pitanju Kosova, po pitanju Kosova i ne znamo da li se krši Ustav. Jer kad budemo doneli neku odluku šta treba da se radi, ako je ona protivustavna, e onda mora referendum da se menja Ustav. Juče je bila, ja priznajem sam ja naravno jedan od osnivača Pokreta slobodnih građana, juče sam čula primetbu kako nemoguće da se ova nova grupacija zalaže za rešenje za Kosovo koje se zalaže, jer je to protivno Ustavu. Potpuno je nebitno da li je protivno ustavno, dakle, to je moj stav da tako treba da bude. Ako zaista mogu da dobijem većinu za taj stav, promenit ćemo ustav i onda ćemo to sprovesti. Dakle, ne radi se sad o sprovođenju sutra ujutro, radi se samo sa nekim stavom s kojim se menja ustav, kao što oni koji to danas napadaju savršeno dobro znaju kako je ustav donet, da bi sad o tome raspravljali. Dakle, sve ovo što vi imate u novinama je u stvari rezultat jedne jedine stvari u ovoj zemlji na delu flagrantno kršenje Ustava 24 sata i niko se zapravo ozbiljno, sve moram opet da priznam Pokreta slobodnih građana jedan put nedeljno petkom, ne dolazi da buni upravo zbog toga. I to bi rešilo sve probleme. Dakle, onog momenta kad vi uspete da zaustavite to flagrantno bahato ponašanje, sve staje. Ne mogu više da se priznaju diplome, ne mogu više da se daju strane subvencije u IT sektoru, posebno u IT sektoru i ubija sopstvena industrija. Ne može više da se zida na Kopaoniku. Sve drugo je posljedica te bahatosti kojom se zapravo, kojom odlikuje i predsjednika države i premijerku. Svakog na svoj način. Ali i predsjednik Pokreta slobodnih građana kaže da bi to kosovsko pitanje trebalo rešavati. Tačno. A to je ono što kaže i predsjednik države, da bi kosovsko pitanje moralo da se reši. Kosovsko pitanje mora se reši. Čak i status quo je rešavanje. Dakle, kosovsko pitanje je nešto što ova zemlja mora da smisli šta će s njim da uradi. Status quo, onda ćemo stvarno čekati Bujanovac, Preševo. Ja sam protiv toga. Dakle, ja mislim da kosovsko pitanje mora da se reši na način na koji je ono manje više već trenutno rešeno. Nećemo ga mi rešiti. Rešće se, o to vidim, piše negde ovde, rešće se negde u svetu. Kao i čitav niz drugih pitanja. Piše u večernjim novostima, rešenje za Kosovo ide na 100 saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da, čitav savet bezbednosti negde drugde ne znam, ali pogledajte istoriju Srbije, nijednu granicu Srbija nikad nije sama povukla. Sve su granice povučene negde. Van Srbije bit će i ova. Ali to zaista mora da se rešava. Ali da bi se u kontekstu svega ostalog, vi prosto morate natrati onih ko vode ovu zemlju da se ponašaju u skladu sa važećim ustavom i zakonom, pa kad se donese neka druga odluka, menjaće se ustav, sve je, ništa nije zacrtano za uvek. Ali, nažalost, mi se time ne bavimo. Mi se bavimo nekim drugim stvarima. Pazite, Kopaonik je paradigma. Dakle, onolika kućarina na vrhu Kopaonika, koju svi se slažu da je, ne može da bude tamo, ali je tamo i niko ne sme da je pipne, je paradigma užas u stvari koju vlada u ovoj zemlji. Miloš Vasić piše za Novi broj vremena o tome kako se liderima u Srbiji pruža bezrezervna podrška, pa se onda samo čeka da moć malo padne, pa da se onda tom istom lideru, kako je Miloš Vasić napisao, zabije nož u leđa. On kaže, istorija Srbije i Jugoslavije bogata je ulizicama, udvoricama, laskavcima, karijeristima, kao što se zna. Zna se također da su takvi bili prvi koji će zabiti nož u leđa predmetima svog dotadašnjeg obožavanja, pošto nas istorija ne uči ničemu, da vidimo gde smo sada, kada je o tome reč. Tekst se zove Vučićeva osma sednica. Jeste čitali? Jesam, naravno. Pa, mislim, to je, Miloš Vasić je u pravu, ali ja ne mislim da je to samo specifično Srbije. Ja prosto mislim da u svakoj zemlji postoji jedna količina zapravo ljudi malih snage i malih sposobnosti. A što mislite o tom pružanju bezrezervne podrške, bez razmišljanja o tome što se podržava, dakle, bez sobstvenog mišljenja o tome? Dakle, ja mislim tako kako misli lider, ma šta on mislio, neću... Pa zato što ja ne bi postojao da nema tog lidera. Dakle, kažete vi, hoćete po imenima ili hoćete načelno? Gde bi bio, vi ne bi znali da postoji neverovatan broj tih ljudi, da oni nemaju toga koji je od njih proizveo.
Nebojšu Stefanovića sa svojim izmišljenim doktoratom, Sinišu Malog sa drugim spornim doktoratom i čitavim stanovima, Vulina sa tetkom iz Kanade. Dakle, kad bi vi znali za te ljude beskreno malih kvaliteta, da nema Vučića koji od njih nešto napravio. Ako nema Vučića, nema ni njih. Pa što ga ne bi podržavali? Što ne bi pristali da ih on ponižava na način koji ih ponižava dnevno? Prosto to vam je ono, malo platite poniženja, a malo posle toga se slikate. I malo imate i neke koristi, finansijske očigledno. Inače to ne bi radili. Tako da je to prosto u prirodi ljudi. Vi nećete, naćete i neke ljude koji, oni mene ne iznenađuju. Dakle, razni Vulini i tako dalje, uopšte ne iznenađuju. Mene recimo iznenadi Lazar Ristovski, kako vrstan glumac. Pa onda vam neko kaže, pa dobro, među umetnicima ima etičkih i neetičkih ljudi. I u stvari se svodi na to, u svim profesijama imate jednu količinu etičnosti i jednu količinu sebičnosti. Ono gde je razlika, Lazi Ristovskom to ne treba, ali on prepoznatljivi vrhunski glumac i bez toga, a ovim nesretnicima koje sam pominjala, njima to zaista treba, jer njima presušuje im izvor finansiranja, presušuje im izvor nekakve vidljivosti u medijima. Prestaju da postoje zapravo. I to ima svoju cenu. Jeste pratili priču o kampu na Zlatiboru? Pa naravno da jesam, kao i svi drugi. Njim piše na osmoj strani uz podršku države i donosi neke činjenice na koje se nekako zaboravilo kada se cijela ta priča pratila. Kaže, istina o patriotskoj obuci dece na Zlatiboru, iako je MUP-u uredno prijavljena obuka, a Ministarstvo odbrane pozdravilo ovu aktivnost, državni vrh prećutao je ove činjenice. Nebojša Stefanović kaže, posle nema to, nama to kao državi nije potrebno i Srbija takve stvari neće tolerisati. Dakle, taj kamp je dobio dozvolu da se održi. Naravno da je dobio dozvolu. I podršku jednog ministarstva. Pogledajte čoveka koji trenutno igra ulogu ministra odbrane, a zove se Aleksandar Vulin, i bit će vam jasno. Pogledajte njegovo držanje. Šta se desilo umeđu vremenu da prvo ima podršku, a onda nam ne treba? Umeđu vremenu se desilo to da je, kako je to izašlo u javnost, prosto se digla malo veća galama nego obično. A onda se neko dosetio da bi tu galamu mogao da iskoristi protiv Saveza za Srbiju, pošto se radi o Stamatoviću, koji je, na moje zaprepašćenje, unutar Saveza za Srbiju, ali to je moje lično zaprepašćenje. I eto vam 2 i 2. Zatvorit ćemo kamp 24 sata pre nego što bi se to normalno zatvorio. Napravit ćemo frku i ispašćemo država koja se stara o mladima za razliku od Saveza za Srbije koji guruje vojne kampove i... Slični kampovi su postojali i prethodnih godina po Srbiji, nijedan nije zatvoren. Pa naravno da jesu, zato što nije se vidio interes da se oni zatvore. Ovde nije interes da zaštitim decu, interes je da Vučić može da izađe sa onom izjavom, zamislite da takvi vladaju Srbijom, dakle zato je zatvoren kamp. To je cela jedna aktivnost da bi Aleksandar Vučić mogu da izgovori jednu rečenicu koja će se verovatno vrteti u njegovim medijima dovoljno dugo, ne bili ljudi upamtili, evo ako vam ti dođu na vlast imat ćete vojne kampove. Koliko puta ste u poslednjih nekoliko mjeseci, posebno kad je reč o Kosovu, čuli ono da je to pitanje oko kog bi trebalo svi da se složimo? Ili vam padne onda na pamet zašto bi se oko bilo čega svi slagali? Pa ne možemo se mi nikad složiti svi oko svega. Zato što vas pitam, evo, nije piše. Ljudi prvo imaju različita mišljenja međusobno. Naravno, većinsko mišljenje će preovladati. U bilo čemu, pa i po tom pitanju. Ne možemo, dakle, nema konsenzusa među normalnim zdravim ljudima. I ta njegova ideja kako svi moraju njega da obožavaju i svi moraju sa njim da se slože je prosto bolesna ideja. To je nemoguće u jednom normalnom društvu. O dijalogu u medijima na 31. strani NIN-a naslov je kakofonija demonskih glasova. Kaže, argumentovana rasprava nikad nije bila politička sfera. Tu se sve pretvara u borbu za moć i ubeđivanju i ispravnost određenih stavova. Dominacija medijskim prostorom i pažljivo plasiranje tema sastavni je deo tehnologije svake vlasti, pa i ovo. Kako
Da li mislite da ljudi shvataju to da ni oko jednog pitanja ne mora da postoji konsenzus i što više mišljenja, to bolje? Posebno što više mišljenja u javnoj sferi, to bolje. Dakle, ja moram da vam priznam, mi otkad imamo demokratsku vlast posljednjih 18 godina, zapravo nikada nije uspela da preobrada ideja da je suprotstavljena mišljenja pozitivno i dobro. Sad s ovima, ovi su ovako stigli stvarno do kraja. Ovde prosto, ako ne samo da ne smete da imate suprotno mišljenje od gazde, vi ne, morate da se divite gazdi. Jer ako vi, ako gazda nešto izgovori, a vi niste dovoljno nasmešeni ako se treba bude smeh ili dovoljno tužni, ako treba budete tužni, vi ste već u problemu. Znači, to je otišlo u krajnost. Međutim, i pre toga, svako suprotstavljeno mišljenje je nekako doživljavano kao neprijateljsko i uvijek je bilo pitanje, pa što nas ti napadaš? Dakle, ne napadam vas ljudi, pokušavam da razgovaramo. Tako da mi nismo stvarno razvijali tu kulturu dijaloga, a ovi su je sada zaista ukinuli. Dakle, primetili ste verovatno, kao i vaši gledaoci, ne znam koliko ste primećeni na drugim medijima, da svako izgovorena misao, svaka izgovorena pola rečenica, što reče juče Miša Brkić, evo vama kofa fekalije po glavi, ako je ta rečenica, koliko god bila, suvisla protivno onome što je trenutno zvanična politika. Nedeljnik na 6. strani prenosi jednu zanimljivu vest iz sveta, zapravo iz Amerike. Kaže, štampa nije narodni neprijatelj. Evo što kaže, više od 350 američkih listova objavilo je uvodnike u kojima brane slobodu i snažne medije. Akciju koju je ujedinila američku štampu pokrenuo je Boston Globe, koji optužuje Trumpa za sprovođenje stalnih napada na slobodu medija. O tome se izjasnio i dao im za pravo i Senat. Treba li Srbiji takva rezolucija? Pa naravno da treba, samo ja se plašim da nema... Nema ko. Vi imate suviše mnogo medija koje zapravo žive od vlasti. I imaju povlastice, imaju direktnu podršku, ne plaćaju porezi i sve drugo. I vi njih nikad nećete prosto dobiti za tu neku jedinstven stav o medijima, kao što ni za niz drugih stvari. Vi ne možete u Srbiji dobiti jedinstven stav da se ne ide na izbore ako uslovi nisu fair, jer će oni osnovati tri stranke koje će finansirati, koje će ići, imaćete još uvek dve koje iz najpoštenijih pobuda prosto hoće da se takmiče bez obzira što će da izgube, jer će dobiti neku sitnu sinekuru i vi ne možete dobiti konsenzus dok se ne uspostavi dijalog. Konsenzus u tim nekim stvarima gde je zaista moguć konsenzus. Dakle, ja kad sam malo čas rekla, prirodni ljudi imaju suprotstavljena mišljenja, tu razumemo. Konsenzus mora postojati oko toga da se ne krade. Konsenzus mora postojati oko toga da se ne laže. Konsenzus mora postojati oko toga da ovo što radi trenutno ova vlast je zaista ispod svih mogućih etičkih normi. To jeste konsenzus. E onda, kad govorimo o tome šta treba raditi i na koji način bi se nešto moglo razvijati, tu ćemo naravno imati različite mišljenje i to je u redu. To može da se zove konsenzusom o pravu na različitost mišljenja. Slažem se potpuno. Hvala vam što ste ovog jutra s nama. Hvala i vama, bilo je zanimljivo kao i uvek. Naša gošća bila je profesorka Beogradskog univerziteta u penziji, Srbijanka Turajlić, vi ostanite uz Novi dan.